S kim pričam? Sa svima, nama. Svima, Stefane, jesi dobro? Odlično, odlično, hvala na pitanju. Evo, toliko tvog imena se spominje u medijima, u realityju, od kada se i potpisao ugovor, kada se saznalo da ti ulaziš negde, svaku devojku smo pitali da li bi bila sa Stefanom i svaki odgovor je bio da. Pa dobro, drago mi je zbog toga. Drago mi je zbog toga, posle našlo svega što se pisalo meni, da eto, neke devojke imaju lepo mišljenje. Nije me bilo dugo, pokušao sam da pobegnem od medija i svega toga, ali ne vredi. A šta misliš, neke devojke su rekle kao ja ne znam ko je Stefan Karić, da li je moguće da devojka koja ulazi u reality ne zna ko je Karić? Pa dobro, verujem, ako nije pratila, ako je iz nekog drugog sveta, što da ne. Što bi ušla u reality ako nije pratila? Pa ne znam, stvarno ćeš to morati nju da pitaš. Stefan, si napravio pauzu, da ti prijela ta pauza? Jeste, iskreno, mnogo sam se onako da kažem stabilizovao posle svega. I joj ti zafalilo uopšte? Pa znaš kako, da, to je čudno, jer jednostavno ko je tamo otišao jednom, uvek ima želju neku da se vrati, zbog učesnika ili zbog neke stvari tamo koje je doživeo, ali jednostavno nekako ti fali taj prostor, fali ti to sve, fali ti taj adrenalin, fali ti to, pa i smenje i svađanje i sve to jedno za drugim ide. Tako da zna da zafali, da. Da li je to normalno ili nije, nije sigurno, ali šta da se radi. Šta bi promenio sada odnosno na prethodno učešće? Pa ne bi ništa, na prethodno učešće ništa, čak bi ponovio isto kao što mi je bilo poslednje. Osman imao prilike povremeno da ulazi na imanje i da vodi Radio Amneziju. Da li će se to desiti i ova sezona? Vrlo moguće, ne znam, vidjet ćemo, ja bih voleo, ali eto, do njega je, da li i do naravno velikog šefa i šefice, tako da, zašto da ne, on je uvek negde raspoložen za svaki vid, kako da kažem, poslovne saradnje sa Pinkom. E sad, da li si spreman na provokacije, na iznenađenja? Šta bi recimo radio ako bi uveli Natašu Šavi u ovu sezonu? Pa ja bih voleo iskreno, negde bi voleo da uđe i da jednostavno... Da razjasnite se. Pa dobro, sud je tu da se razjasne neke stvari. A sad, da se razjasne možda neke druge situacije. Tako je. Znaš, ali zašto da ne? Svako ima pravo da uđe i naravno da se očekuje. A če se sada dešava sa tim sudskim sporom? Jednostavno, nije još nigde ni... kažem, počelo, ali se negde odlagalo i evo, posljednji put je ona odložila, sad je trebalo da bude ročište u augustu, ali se nije održalo, tako da čekamo to da krene uopšte i da se privodi kraju. A hoćeš li ti izlaziti sa imanja da bi prisustvovao? Pa naravno. Stefane, ono što mene zanima, šta ćeš kad krenu određene devojke, unutra te provociraju, te nazivaju nasilnikom, da biješ žene, da si... ono, da tučeš. Pa znaš kako, to je sve zbog medija koji su me već osudili. Znaš, zbog medija koji su pisali da sam već nasilnik, da sam ne znam šta, kako su to sve predstavili, tako da, da sam osuđen, ja bih rekao svaka vam čast, u pravu se sve, spustio bi glavu i to je to. Ovako, da zarad neke reči, razumeš ono, ja ispadam ovakav i onako, ali ne veze, to sam već preživao, preživet ću i tamo i očekujem. Nosit ćeš se sa svim. Ma, nosit ću se sa tim lažima, tako da nikakav nije problem. Kada kažeš lažima, to što je Nataša izjavljivala po medijima, je li ima istine u bilo čemu što je ona? Opet ti kažem, ja ne mogu mnogo da pričam o tome jer je... Još uvek kraje. Ne želim da utičem ni na sud, ni na bilo šta. Vidjet će se na kraju suđenja sve i to je to. Tvoja bivša devojka Jovana se udala i trudna je, da li si joj čestitao? Pa nisam lično, ali imao sam poziv od vaših kolega gde sam dao svoje mišljenje o svemu tome i naravno čestitao i poželim sve najlepše u životu. Jel ti planiraš da se skrasiš uskoro? Pa naravno, mislim, to je negde cilj svega. To je moj, da kažem, životni cilj da se ostvarim kao otac. Emotivno si slobodan ili? Slobodan sam, da. Znači, bit će unutra... Pa ne, ne mora da znači, vidjet ćemo ako bude, mislim, ono... Dobro, ti si po odabiru devojaka uvek bio drugačiji, uvek si birao... Pa negde sam se trudio da budu... Temeljno, kako da kažem. Da, negde sam, eto, dosta provodio vremena prvo sa tim devojkama, pa sam onda ulazio u neke odnose, tako da svaka moja bivša devojka je stvarno bila na mestu i bile su inteligentne i na neki način... Dobro, da. Možda za nekog nije lepo, možda je za nekog lepa, tako da meni su bile lepe i meni su bile, to je bio moj odabir, tako da šta je bilo posle, zbog čega smo se rastali, to je već naša stvar, neke stvari jednostavno ne idu, ne poklapaju se i to je to, mislim, redko sa kojom sam ostao u lošim odnosu. Bio si sa reality učesnicima, sa pevačicama, sa političarkama, sa... Ne znam da li si bio sa kim nisi i koja ti najviše odgovara? Pa
To uopšte njihov šta su one u životu, mislim da to nema nikakve veze. Bitno je kakvi su ljudi, kakve su osobe, tako da dalje pevačica, dalje starleta ili ne znam nija šta. Znaš, prvenstveno treba da bude dobar čovjek pa sve ostalo. Tako da njihovo zanimanje mi nije toliko utjecalo na moj odabir zbog čega sam sa njima. Znači, Jovana je često isticala Ljubi Savljević da je imala velike traume nakon vašeg raskida. Čak isticala da si se možda i ogrešio o nju, jer misliš da jesi možda? Pa nisam, bio sam u pravu. Naš raskid je bio upravo zbog toga što je ona flertovala to veče sa Bogdanom. Tako da, znači, to je bio razlog i to je bio kidač naše... Bilo je tu ranije naših nekih, naravno, kao i u svakoj vezi, imaš ti svakakvih nesuglasica i, da kažem, svađica, ali tada to veče sam ja to video. Pokupio sam se, otišao sam, nisam se više nikad javio. I to je bio kraj. I to je bio kraj, da. Čak sam i čuo da je ona dolazila u klasu i dok sam ja bio unutra. Tako da nisam ja nikad lud i glup i ne znam nija šta ja mogu da se pravim. Da nešto ne vidim ili ne znam nija šta, ali jednostavno, eto, na kraju se ispostavilo da je Karić u pravu. A kako se ona tebi opravdala te večeri? Nije mi se opravdala zato što se nismo čuli više nikad. To je bio, kažeš, možda je bio moj loš način raskida. Možda sam ja ispao ovakav i onakav što se više posle toga nikad nisam javio, ali jednostavno znam da sam bio u pravu i taj osjećaj, instinkt me nikad nije prevario u životu. Tako da sam vrlo, kako se kaže, intuitivan. To, bravo. Hvala lepo. A kako to izgledalo? Ona je došla po svoje stvari i tu se više nikad niste videli. Ona je bila kod tebe. Ona je živjela kod mene, ja nisam bio kući. Ja nisam bio kući tih dan. Tako da je ona se pakovala. Dobro, tebe to pogodilo na kraju kraja. Kako nije, mislim, normalno da jeste. Pričala se našto da si ti imao neke prepiske s nekim drugim devojkama? Dobro, ja sam radio svašta, nije da sam ja cvećka. Nikad nisam ni bio cvećka. Tako da svašta sam i ja nešto radio i verovatno je na neke načine povređivao, ali da sam... Ne, ja nisam na kraju završio sa tim osobom. U vašom domu, porodičnom negde, mnogi zadrugari su dobrodošli. Uvijek. Videli smo da je jedna od njih i Ermina koja često dolazi i druži se sa Osmanom. Jest. Kakav si ti sa Erminom? Super, super sam sa Erminom. Ja sam super sa svima, iskreno. Ne družimo se, da se ono sad čujemo svaki dan. Ali naravno, ona sa Osmanom baš sad... onako se druži. Pa da, čuju se, druže se, oni imaju sve svoje teme, prave show, njih dvoje. Na jednostavno, TikToku, dosta toga da. Su i oni negde drugima otvorili oči i, da kažem, kako da kažem, negde su pokazali prava lica nekih učesnika, tako da znaju oni vrlo dobro, bave se time i dobro im to ide. A se baviš i ti zajedno sa njima? Pa ne, slabo, baš slabo. Baš slabo. Ali ti to ne znači negde možda da i bolje upoznaš te učesnike koji su... Ne zanima me, ne želim svoju memoriju da popunjavam nekim glupostima i onda... vrlo mi je mala memorija, nisam baš nešto sad. Nemam onu SD karticu. Tako da ovako ulazim totalno spontan i... opušten. Ne želim da uopšte zamaram mozak šta je ko je radila ili šta je ko radio. Tako da to su njihovi životni kraje šta hoće. Da li ćeš ti biti aktivan ili kao...